Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak koji nam je poslala Nevena. Potrebno je da nađemo površinu četvorostrane jednakoivične piramide, čija je visina 4 cm. Dakle, imamo da je nepoznata površina i imamo da je visina te piramide 4 cm. Ajmo na brzaka da skiciramo jednu četvorostranu piramidu kako izgleda. Ovako nekako, na primjer. I sad u preseku dijagonala ćemo dobiti tačku iz koje ćemo da nacrtamo njenu visinu. Ovo je visina h. S obzirom da je ovo četvorostrana piramida, to znači da je u osnovi kvadrat. Ona je jednakoivična, pa su sve njene ivice jednake. Ne samo ove ivice dole koje su u osnovi, nego i sve ostale. E sad, imamo datu samo visinu. Da bismo mi našli površinu ove piramide, površina je jednaka baza plus omotač. Kako možemo dobijemo bazu? U bazi, odnosno dole u osnovi, je kvadrat, čije su ivice dimenzija, tako da ako želimo da nađemo bazu, to je zapravo površina kvadrata, to je jednako a puta a, odnosno a na kvadrat. Ako hoćemo, nađemo omotač. U omotaču gore se nalaze 4 trougla, znači imamo 4 površina nekih trouglova, odnosno 4 puta. Ako hoću da nađem površinu jednog tog bočnog trougla, potrebno je da znam kolika je dužina osnovice a i odgovarajuća visina, možemo da kažemo da je to ha. Znači 4 puta a puta ha kroz 2, ovo je standardna formula za površinu trouglova. Skratimo četvorku i dvojku sa 2. I dakle, imat ćemo da je omotač jednak zapravo 2 puta a puta ha. Međutim, ovde imamo samo da je visina 4, nemamo ni a, nemamo ni ha, to će nam trebati da pronađemo. Pa posmatrat ćemo ovde neke trouglove i na osnovu tih trouglova ćemo dobijati informacije. Evo, recimo, ja mogu prvo ovaj trougao da posmatram ovde, koji će imati visinu, polovinu dijagonale i ovu dužinu stranice a, znači ja ću to ovde da izbacim. Taj trougao, on će biti pravougli, dakle ovde će biti visina h, za nju smo rekli da je 4 cm. Hipotenuza ovog trougla će biti ivica a i dole će biti polovina dijagonale. Mi znamo, što se tiče dijagonale kvadrata, da se ona traži po formuli a puta koren iz 2, što znači da će polovina dijagonale biti jednaka a puta koren iz 2 kroz 2. Znači ovo ovde će biti jednako a puta koren iz 2 sa 2. Ajmo da primenimo Pitagorinu teoremu nad ovim trouglom, dakle hipotenuza na kvadrat, odnosno a na kvadrat, će biti jednaka zbiru kvadrata nad obe katete. Prva kateta je ova, to je h na kvadrat, a druga kateta je polovina dijagonale, odnosno to je a koren iz 2 sa 2, pa sve to na kvadrat, odnosno a na kvadrat jednako. Umesto h ćemo pisati 4, to će biti 4 na kvadrat plus, sad sve ovo kvadriramo, a kvadriramo, to je a na kvadrat, koren iz 2 kvadriramo, to je 2, dvojku kvadriramo, to je 4, a na kvadrat će biti jednako 4 na kvadrat je 16 plus, ovde skratimo četvorku i dvojku sa 2, ovde bude 2, ovde je 1, to će biti a na kvadrat polovina, pa to prebacimo sa leve strane, imat ćemo a na kvadrat minus a na kvadrat pola, da je jednako 16, odnosno a na kvadrat pola će, a na kvadrat, od a na kvadrat, kad oduzmemo a na kvadrat pola, dobit će samo a na kvadrat pola i to treba bude jednako 16. Pomnožimo celu jednačinu sa 2. Imaćemo da je a na kvadrat jednako 16 puta 2, odnosno a će biti jednako korenu iz 16 puta 2, ili koren iz 16 puta koren iz 2, a će biti jednako koren iz 16 je 4, i puta koren iz 2 prepišemo, dobili smo koliko je a. I sad kad smo dobili koliko je a, odmah možemo da nađemo bazu, rekli smo da je baza, odnosno površina osnove h, a na kvadrat, baza će biti jednaka 4 koren iz 2 na kvadrat, baza će biti jednaka 4 na kvadrat je 16 puta koren iz 2 na kvadrat je 2, to će biti jednako 32. Mi smo mogli ovde da izračunamo da je a na kvadrat jednako 32 i samo ovde da dopišemo da je 32, nije bilo potrebe ovako komplikovano da radimo, ali sad kasno je,
kasno sam se setio. E sad, ajmo da dobijemo čemu je jednako H. Sada posmatramo neki drugi trougao, recimo ovaj trougao ovde. Ja ću taj trougao ovako da izbacim. Znači, sa jedne strane ćemo imati visinu H, za nju smo našli da je 4, ovde dato nam u tekstu zadatka da je 4, a dole ćemo imati ovaj delić ovde, je zapravo polovina stranice A, znači to će biti A pola. Ako nam je A bilo 4 koren iz 2, A pola će biti jednako 4 koren iz 2 sa 2, skratimo četvorku i dvojku sa 2, to će biti 2 koren iz 2, znači ovo će ovde biti jednako 2 koren iz 2, a visina h je 4, pa opet primenjamo Pitagorinu teoremu, h na kvadrat će biti jednako h na kvadrat plus a pola na kvadrat, h na kvadrat će biti jednako h na kvadrat, to je 4, znači 4 na kvadrat plus 2 koren iz 2, pa sve to na kvadrat, h na kvadrat će biti jednako 4 na kvadrat je 16 plus dvojku kvadriramo 2 na kvadrat je 4, koren iz 2 kvadriramo to je 2, h na kvadrat će biti jednako 16 plus 8, h na kvadrat će biti jednako 24, a samo h će biti jednako koren iz 24, to možemo napišemo kao koren iz 6 puta koren iz 4, h će biti jednako koren iz 4 je 2, a koren iz 6 prepišemo, znači to je 2 koren iz 6. Ajmo sada nađemo omotač, znači omotač je jednak 2 puta a puta h, omotač 1, 2 puta a nam je 4 koren iz 2, a h a nam je 2 koren iz 6. Omotač 1, 2 puta 4 je 8 i puta 2 je 16. Ovaj koren iz 2 prepišemo, ovaj koren iz 6 napišemo kao koren iz 2 puta koren iz 3. Omotač će biti jednak 16 puta koren iz 2 puta koren iz 2, to je 2, i puta koren iz 3, znači dobit ćemo da je omotač 32 korena iz 3. I sad dobili smo kolika nam je baza, dobili smo koliki je omotač, na kraju imamo da je površina jednaka baza plus omotač, površina je jednaka 32 plus 32 korena iz 3, površina će biti jednaka 32, možemo da izvučemo ispred zagrade, u zagradi će ostati 1 plus koren iz 3 cm kvadratnih, i to je upravo rešenje ovog našeg zadatka. To je to za sada, pozdrav!